Dobar dan, poštovani gledaoci. Ovo je još jedna emisija Grad i mi, pa 1. septembar formalno još nije, ali jesu đaci prvaci krenuli u školu. Njihovim roditeljima ove godine će biti lakše zato što prvi put dobijaju besplatne udžbenike za prvi razred od grada Novog Sada, a prvacima želimo da dobro uče i da što pre nauče da pišu, kako bi mogli recimo da pišu gradonačelniku, pošto sudeći po onome što se pojavljuje na društvenim mrežama ovoga leta, to izgleda trend, pisati gradonačelniku da vam reši problem. Dobar dan, gospodine Vučeviću. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Dobrodošli u još jednu emisiju Grad i mi. To što se ovako češće vidimo znači da baš nije bilo puno odmora ni za vas ovoga leta, a evo početak školske godine dočekujemo sa onim što smo ranije najavili, a to su besplatni udžbenici za sve novosadske prvake. Dodeljuju se besplatni udžbenici godinama, ali to postoji kao socijalna kategorija. Zašto sad? Zašto samo novosadski đaci? Da li to znači da smo mi osiromašili ili to znači da grad ima više novca? Dodeljivali su se besplatni udžbenici samo porodicama sa troje i više dece ili socijalno ugroženim porodicama. To je rađeno kroz Ministarstvo prosvete. A od ove godine, od ove školske sezone, školske godine, grad Novi Sad je kupio za sve učenike komplet udžbenike. Znači ne samo za određene predmete, nego sve predmete koje imaju đaci prvaci i svaki đak prvak u Novom Sadu će dobiti taj komplet udžbenika. I neki ranče za te udžbenike. I kada znamo da imaju društvenih odgovornih kompanija, da sad ja ne spominjem da ne bi ispao da reklamiram. Znači prvaci koje su. Da, vidjet ćete ih i s nama na važnim događajima koji su obezbedili, ja ću reći peretonice, sad kažu pernice i ne znam još koji pribor. Gotovo sve ono što je najvažnije ili najpotrebnije jednom đaku prvaku, odnosno šta je neophodno da roditelji obezbede za svoje dete, će biti podržano od strane grada i od, evo kažem, od određenih kompanija, društveno odgovornih. I to nije znak da smo mi osiromašili, nego je to znak... Šta želite tom podrškom još da pokažete? Da grad prihoduje više novca nego ranije? To je znači da je Novi Sad, pre svega Novi Sad je bogatiji, bolje organizovaniji, sa boljim upravljanjem novcem, našim zajedničkim novosadskim gradskim i napor i pokušaj Novog Sada da stavimo akcenat na ono što jeste najvažnije, a to su svakako, a to jesu naša deca, naši unuci, sve ono što predstavlja garant bolje budućnosti i grada i države. I naravno naš zajednički napor i na lokalnom i na državnom nivou da sačuvamo decu, da imamo više dece, da budemo aktivni u priči oko pronatalitetne politike, da imamo potrebu da proširujemo škole, da gradimo nove učionice, da zapošljavamo nove učiteljice, nastavnike, profesore, da imamo nova obdaništa. Znači, jedna priča koja je po meni apsolutno pozitivna i znak snage grada Novog Sada, ali iznad svega odgovornosti prema Novosađanima. Neko će reći možda to nije veliki gest, za mene je značajna podrška. Pitajte porodice prvaka, koliko je to finansijski Novi Sad je izdvojio, i lakše. Nije najbitnije koliko je to para, ali samo da znamo da je Novi Sad za to izdvojio 24 miliona dinara za sve udžbenike. Volio bi da narednih godina Novi Sad i dalje ekonomski jača, da bude još snažniji, da imamo nove investicije, da budžet još bogatiji. Onda ćemo verovatno moći da proširujemo taj paket podrške i na druge đake, na druge učenike. Ali da krenemo od đaka prvaka, da pomognemo roditeljima tog 1. septembra, odnosno pred početak školske godine, posebno za nove đake, da im bar malo olakšamo. I to je pobeda svih Novosađana. Ovo je rezultat dobrog odnosa Novosađana prema svom gradu i svakako znak da je privreda u našem gradu bolja nego što je bilo. Ne bi se složila sa vama, gospodine Vučeviću, nije važno toliko taj finansijski moment, jeste važan za jednog poreskog obveznika. Govorio sam sa aspekta grada. Da, ali dobro, to se jednoj porodici direktno vraća
iz budžeta grada. Znači, u redu su i uređenja škole i domova zdravlja, ali ovo je konkretna podrška koju one osete na svojim kućnim budžetima, poput onih subvencija za vrtiće koje ste prvo pokrenuli. Sad je ovo besplatni udžbenici za školarce. Pokušavala sam da nađem još primjer u Srbiji, nisam ih našla. Pa mislim da ni... Očekujete da će vaš primjer pratiti i drugi gradovi, ja sam vidio da su neke neke naše primjere su pratili i veoma sam srećan, ali posle toga mi verovatno nismo toliko medijski i atraktivni. Novi Sad, a i Novi Sad ne voli da priča dobre priče o Novom Sadu, nažalost, to je tačno. I onda nekako oni koji urade te stvari posle nas ispadnu da su oni pioniri u tom poduhvatu. Konkretno govorim za finansiranje, odnosno subvencionisanje dece u privatnim vrtićima. Apsolutno je Novi Sad tu prvi uradio. Posebno kad pričamo o gradovima koji imaju nekoliko stotina hiljada stanovnika i imaju, Bogu hvala, na desetine hiljade mališana. Mi izađemo s tom merom, posle par meseci urade i drugi prijatelji i kolege, ali se zaboravi da je to Novi Sad prvi pokrenuo. Evo, ne krene tako i oko besplatnih udžbenika, nek taj dobar talas krene iz Novog Sada, kao što je dobar talas ono što je premijerka najavila da ćemo nakon pobede Novog Sada kao evropske prestonice mladih mi imati, ako se ne varamo, od sledeće godine ili 2021. nacionalnu prestonicu mladih. Odnosno, u Srbiji će se birati državna prestonica, nacionalna prestonica mladih i to će voditi... Znači, Novi Sad biti van konkurencije, ali nećete učestvovati u takvoj Bićemo van konkurencije u smislu da će Opens praktično biti nosilac celog projekta sad na nacionalnom nivou. Znači, jedna lokalna novosadska priča vam je toliko narasla da je prepoznata od strane države i uzeta da vodi jedan nacionalni program. Tako da, super je priča pode udžbenika, veoma sam ponosan, ali nije to samo mera. Vodimo najbolje đake u oktobru na krv. Biće besplatne škole plivanja, biće novi podsticaj. Ja verujem, ako budemo imali dobar budžet za 2020. da ćemo izaći sa novim podsticajima za predškolsku decu, da će grad pokušati da rastereti još više roditelji oko predškolske dece. Pre svega govorim o onom najmlađem uzrastu, odnosno jaslenim grupama. U kom smislu da ih rastereti? Sada subvencionišete sa 10.000 dinara. Da ne govorim sad i o državnim vrtićima, da ne otkrijem skroz sve moguće odluke, zato što još uvijek traje analiza svih finansijskih mogućnosti grada. Gledat ćemo da roditeljima još više pomognemo u smislu smanjenja troškova koje imaju za decu, da li je to u predškolskom ili školskom obrazovanju. Dobro, pričat ćemo o tome. I naravno, ono što ste vi rekli, rade se škole i to je napor da naša deca imaju najbolje učionice, najbezbednija školska dvorišta, najuređenija, najbolja sportska igrališta, da deca idu sa zadovoljstvom u školu, da roditelji znaju da im deca se školuju u dobrim školama, dobro organizovanim, dobro opremljenim i veliki broj investicijama zaista u školama. To je na desetine škola je trenutno u investicionim ciklusima. Nešto ćemo uskoro i obići, nešto ćemo dalje pratiti, što ne možete prosto ni stići. Mislim da ćemo vidjet ćemo od poneka, gospođo Popovića, vidjet ćete da ćemo i s pokrenom izaći sa novim predlozima, čak za izgradnje nove škole. Dobro, tu sam vas čekala, gospodine Vučeviću. Šta nam je ovo leto donelo? Pa donelo nam je konstrukciju novog nacionalnog investicionog plana koji bi trebalo da stupi na snagu 2020. godine, od 2000, dakle od januara meseca, predstavljajući, a samo da podsjetim da je poslednji, pa pre otprilike 13 godina bio usvojen negde u ovo vreme i to brzo potezno od strane tadašnje vlade Srbije, tada je Koštunica i Tadić su bili na čelu. Jeste, nacionalni investicioni plan vodio Mlađan Dinkić do 2011. i onda ne znamo ni kakvi su rezultati. Sad analitičari to povezuju sa ovim što je sad predstavljeno, za sad znamo samo konstrukciju, ne znamo detalje i zato to želim bar deo od vas da čuje. Pošto je prilično razuđeno od komunalne mreže do metroa u Beogradu, pomoći za vantelesnu oplodnju i tako dalje. E sad, što se Novog Sada tiče, šta nama, gospodine Vučeviću, govori podatak da će najviše novca u tom nacionalnom investicionom planu, 127 miliona evra, biti izdvojeno za Novi Sad. Zašto Novi Sad ako je Novi Sad prednjači u razvoju u svim segmentima? Pa zato što imamo, pretpostavljam, urednu dokumentaciju, odnosno pripremljene projekte sa kojima možemo da se kandidujemo za podsticaje iz nacionalnog investicionog programa, da bi Novi Sad, ne znajući da će biti takva državna odluka, svakako radi svog razvoja,
radi boljeg uređenja grada, uveliko u pripremama svih dokumenata, projekata, planskih akata, sve ono što prethodi da bi vi dobili vodu iz česme ili da bi imali, ne znam, kanalizacionu mrežu ili imali asfalt na putu do vaše kuće ili imali javno osvetljenje. Rekli sad u intervju da vas je predsjednik države pre nego što je to obelodanio nazvao. Da, i šta vas je pitao? Možete nam kažete šta vas je pitao? Da li imate spremne projekte, koliko spremnih, pa na osnovu toga opredelje novac? Pa bio to razgovor za mene, nenajavljen, ali vrlo bitan. Sa gospodinom predsjednikom i ministrom financija sam imao razgovor pre nego što su dalje išli u konkretizaciju. Naravno, napravili jednu retrospektivu šta je to ono što je u Novom Sadu najvažnije. Pre svega se fokusirali na tu priču oko vodovoda i kanalizacije i da evo već u na početku treće decenije 21. veka rešimo to pitanje i da izađemo iz te priče. Ja znam da je to sa svima kao neverovatno. Poglavlja sa Evropskom unijom, već zbog kvaliteta našeg života. Pa ne pričamo uopšte o Evropskoj uniji, pričamo o našim građanima, pričamo o Novom Sadu, pričamo o celoj Vojvodini, pričamo o našoj državi Srbiji. Ne bavim se međunarodnim okolnostima, nego našim građanima. Ja znam da to svi kad čuju kao pa valjda red da imaju vodovod kanalizaciju. Apsolutno je red, ali taj red postoji i pre 10 i postoje pre 10 i 50, a boga mi i pre 150 godina. Pa u mnogim delovima to nije rešeno. I da je to prosto tako neko da mrdne prstom, ajde sad uradite, to bi bilo davno urađeno. Da ne kažem da smo imali neplansko širenje grada, neplansko, pre se govorim sad o Novom Sadu, neplansko širenje grada gde su naši sunarodnici dolazili, nalazili svoj spas, spasavali se bukvalno od smrti, prognani sa ognjišta i grad imao jedan veliki zaostatak jer nije ulagano prethodnih 30 godina onoliko koliko je trebalo da se ulaže. Da ne kažem da su pravljene kuće tamo da nije to predviđeno za stanovanje, da su pravljene na njivama, da grad nije vlasnik svih tih prostora gde treba da prođe infrastruktura, da sve to treba da rešite, da dovedete. Da ne kažem da mi danas smo mi tuženi danas za neke investicije 70-ih, 80-ih, 2000-ih godina, zato što je neko asfaltirao, dovodio vodovod, kanalizaciju, da prethodno nije otkupio parcele i sada da ne ulazimo u preterano tehničke detalje. Šta je dobro za Novosađane? Jel vas pitao predsjednik, izvinite, da li ste pripremili projekat za onaj 4. Novosadski most koji ste mu kandidovali pre godinu dana? Nije, sad me samo pitala me to gospođa Mihajlović. Ministarka Mihajlović me pitala o kojim ti mostovima tačno pričaš, pitala me za aerodrom na Čeneju. A o tome nisam pričao ja, nego nekim... A to niste spomenuli nigdje? Pa nisam ja, ali evo pričaju ljudi. Meni je važnija priča oko vodovode kanalizacije za mostove. Pa videli ste da smo raspisali poziv za pešačko-biciklistički most. Na stupovima. Tu sad postoji, da li je to Franc Josif, da li je to princa Andreja, da li je ne znam već kako se sve zvalo, zavisi od države u kojoj smo bili. Ali svakako ćemo raspisati konkurs za naziv tog mosta. Izvinite, to je konkurs za idejno rešenje. To je za idejno rešenje pešačko-biciklističkog mosta koji treba poveže Kej sa Petrovaradinskom tvrđavom, odnosno onaj ulaz u tunel Petrovaradinske tvrđave. Pojavio se tekst, ne znam da li ste videli, pre nekoliko meseci, mislim u Ninu nedeljniku, da je jedan... Da, i sad je li ovo odgovor svima onima koji smatraju da već imaju rešenje, da se prijave i da predstave svoje rešenje? Naravno, Aleksandra, ja nikad nisam rekao da je to moja ideja. Ja sam slušao tu ideju od više ljudi, između ostalog od gospodina koga vi spominjete, odnosno koji je dao. Nije bilo potrebe za takvom izjavom, ali okej. Niti iko patentirao, autorizovao i predstavio koju svoju ideju, nego kao političku odluku da grad hoće da ide u izgradnju takvog mosta. A ovi konkursi koji su pred nama su upravo poziv svima koji imaju ideje kako to treba da uradimo, da učestvuju i da nam daju predloge, da dobiju nagrade, da budu plaćeni za to. Dakle, poziv za rešenje za taj most je tek sada otvoren. Apsolutno. Jedna priča da neko to prethodno već ne znam šta uradi. Ne, pa mi krećemo od onog bazičnog, osnovnog postupka, procesa. Dajte nam idejno rešenje. Otvoren konkurs, nagrađujemo najbolje radove. Dobijate finansijsku nagradu za to. Grad putem stručne komisije bira najbolje radove, a onda idemo u projektovanje, ono finalno projekat za izvođenje radova, pa onda treba da dođemo do para da gradimo taj most. Ali sećamo se, gospodine Vučeviću, nije to politička ideja Srpske napredne stranke. Vlasti pre vas su pokrenuli taj proces. Ako se ne varam, tada iz budžeta grada plaćeno za izradu nekog projekta, idejnog rešenja. Mislim da smo pričali o tome u vašoj jednoj od naših emisija.
da se podsjetimo svi. To je jedan od onih repova koje su se vodile. Mislim da je 2009. bio zaključen ugovor sa jednom slovenačkom kompanijom. Mislim da je vrednost nekih 100.000 evra, bilo sad da ne pogrešam tačno, možda i više, da se uradi projekat drumskog mosta na stubovima nekadašnjeg, ajde reći ću, Franz Josef mosta. I taj projekat je urađen i od tada ništa nije urađeno. Mislim, nije dalje ništa rađeno. Ja ne mislim da je to dobra priča, zato što drumski saobraćaj, kad bi prolazili kroz Petrovaradinsko tvrđavu, apsolutno gubite mogućnost zaštite tvrđave pod UNESCO-om, odnosno gubite ozbiljniji pristup očuvanja Petrovaradinske tvrđave kao kulturno-istorijskog spomenika, odnosno kulturno-istorijske celine i jednog od najprepoznatljivijih znakova ili mesta Novog Sada i ne samo Novog Sada. Drugo, i sa saobraćajnog aspekta ne mislim da bi mnogo dobili jer bi opet vratili taj saobraćaj kod osnovne škole Jovan Dučić. Tu bi morali da ga, da kažem, vratimo ovaj kolosek. Na prvi pogled se čini da bi se rasteretilo podgrađe, ali suštinski se ne bi rasteretilo saobraćaj. To nam izvinite jasno, ali ko nama sad garantuje da i ovaj, ako je taj prvi projekat pao, da i ovaj neće pasti na isti način? Nije pao, nije realizovan. Pa dobro, ali je plaćen. Pa to nije pitanje za mene. To je pa morate pitati. Je li ovo sad sigurno da je najracionalnije rešenje i da ćete ovo dovesti do mi ćemo dobiti najracionalnije rešenje početka gradnje mosta, kad već svi se uslovi budu. Mi ćemo dobiti najbolje rešenje putem konkursa, najracionalnije, najkvalitetnije, a onda ćemo da se bavimo pitanjem ekonomije, da vidimo koliko to košta i kako ćemo to finansirati. Hoće li to ući u tih 127 miliona evra iz nacionalnog? Da li je to jedan od tih projekata s kojima ćete konkurisati? Ne, to samo može bude plus. Aha, dobro. Ovi 127 miliona evra se dovodi u kontekst širenja vodovodne i kanalizacione mreže, izgradnje centralnog prečistača i te primarne komunalne infrastrukture. A za mostove ćemo mi da posebno konkurišemo kod pokrajine Republike. A stadion, gospodine Vučeviću? Predsjednik je spomenuo nacionalni stadion iz tog nacionalnog investicionog plana i ako se ne varam 9 stadiona po Srbiji. Stadion Karađorđe je deo i on je prethodio i ovom cijelom projektu po pitanju vodovoda i kanalizacije i on je već uveliko notiran kao projekat u nacionalnom investicijom programu. Čekamo da projektant završi. Ja sam vam pokazivao jedno idejno rešenje. Čekamo da dobijemo gotov projekat i verujem da ćemo da licitiramo za nekoliko meseci moći da kažemo da smo pred raspisivanjem javnog poziva za izgradnju stadiona. Ali sad zbog svih navijača i ljubitelja fudbala vi očekujete da će Vojvodina već sledeću sezonu, očekujete u Evropskoj ligi, igrati na novom stadionu. Je li to realno? Ne. Ja sam rekao da je realno da je ovo poslednja sezona da se igra na ovakvom stadionu Karađorđe. A ne, da, niste rekli da će sledeći biti gotov za godinu. Nemoguće, to je ogroman građevinski poduhvat. Ogroman građevinski poduhvat. Ono što je bitno, stadion ostaje na istom mestu. Jedni mi kažu treba se izmestiti stadion, navijači kažu ni slučajno nemojte da izmeštate, ljubitelji, ne znam, fudbalskog kluba Vojvodina, ni slučajno hoćemo, tu ostane, tu je stadion, tu je prepoznatljivo mesto. Mi smo se odlučili da stadion ostane tu, da sa rekonstrukcijom Spensa, sa novim tržnim centrom i svim onim uređenjem oko tržnog centra i novim stadionom mi dobijemo jedan novi klaster sportskog, javnog, poslovnog života u Novom Sadu. A kako to u tim situacijama kad se suočite sa više raznih ideja? Pa eto, vi ste u slučaju Spensa, recimo, preglasani, nadglasani. Vaša ideja pre godinu dana je bila, kandidovali ste javno. Ja volim da vas podsjećam na tu vašu ideju. Ja sam hrabro iznad prošlog avgusta da je jedna od ideja izgradnja novog Spensa, drvlje i kamenje na mene. Ja sam to, nadam se, na koliko su mi jaka pleća izdržao, prihvatio sve te kritike. Imao sam hrabrosti da kažem da i to može biti rešenje i to će negde biti notirano da se i o tome pričalo u Novom Sadu, da je smelo da se priča, da neki su to doživjeli kao neverovatan politički moment plus za napade. Nisam ih sad čuo kad smo potpisali protokol sa EBRD-om, odnosno Evropskom bankom za obnovu i razvoj, da krećemo u projektovanje rekonstrukcije Spensa, rekonstrukcije sad kompletnog Spensa, znači da ga zadržavate sve za isto mesto, isti izgled i iste gabarite, a stavljamo novi krov, menjamo fasadni omotač, a ponavljam, zadržavamo isti izgled, obnavljamo stepenište
i naravno idemo na uređenje unutrašnjeg prostora, velike, male dvorane, ledene dvorane, bazena, sve ono što čini život. I vi imate ideju da tu bude Centar za visoku tehnologiju, veštačku inteligenciju i informacione tehnologije. To je naš predlog ministru Šarčeviću koji je došao kod mene pre par nedelja sa inicijativom, idejom da jedan od centara za razvoj naših svih potencijala u oblasti obrazovanja i nauci bude u Novom Sadu, kao što je Petnica u Valjevu, kao što je Centar za društvene nauke i jezike u Tršiću kod Loznice, da jedan od centara, i to Centar za veštačku inteligenciju, bude u Novom Sadu, što je veliki plus i veliki znak priznanja, odnosno veliko priznanje za Novi Sad, da nas vide kao mesto sa snažnim školama, dobrim školama, snažnim univerzitetom, sa IT zajednicom, odnosno sa modernim informacijonim tehnologijama, sve ono što nas čini ponosnim kad pričamo između ostalog o Novom Sadu. I takav centar bi samo potpunio sliku Novog Sada kao jednog epicentra razvoja savremenih tehnologija u Srbiji i očekujemo uz otvaranje naučnog tehnološkog parka da prva faza će biti, verujem, otvorena početkom studentske godine, odnosno u oktobru, tako je predsjednica vlade najavila, da bi ovaj centar za veštačku inteligenciju još više upotpunio tu sliku gimnazije, srednja škola, fakulteti, odnosno univerzitet, naučno-tehnološki park. I za nas je, kada to sve sagledamo kao jedan korpus, bilo prirodno da ponudimo ministru Šarčeviću, odnosno ministarstvu, vladi Republike Srbije, da prvi sprat ili drugi sprat Spensa ponudimo da bude mesto za takav centar. Time bi dali novi kvalitet Spensu, dali novi sadržaj, pokazuje da nije samo pitanje komercijalizacije, nego da Spens ima jedan širi društveni i javni značaj, a i lokacijski mislim da je to... A imate onda trougao, imate naučno-tehnološki park novi i da univerzitet. Dobro, čekate odgovor sad iz ministarstva. Pa čekamo sada dalje na ministru. Mi smo zaista počastvovani što ministar razmišlja o Novom Sadu kao mesto za otvaranje takvog centra. Pa nema još puno mesta u državi gde postoji takva univerzitetska, takva kadrovska baza. Ta kadrovska baza postoji već duže vreme, pa niko nije rekao ajde osnujemo taj centar. Mislim, to je kao što kažete, nije urađena kanalizacija u Budisavlju. Pa nije Budisava... Ne, sad jeste. Jeste, od 2017. 18. kompletno, 18. kompletno zašto. Ali Budisava postoji vekovima unazad, pa nije imala kanalizaciju. Mislim, nije to... Rumenka postoji vekovima, pa nije imala kanalizaciju. Nisu to sve problemi kao sad su nastali, pa neko kao nije teo da reši. Pa nije, evo, gospodine Vučević, ja sam čitala danas strategiju održivog razvoja grada, to je do 2020. godine, to je mnogo projekata koji se i sad spominju. Gledajte vi ono što ja govorim i radim, to je najvažnija strategija. Dok sam ja gradonačelnik. Dobro, pa to je isto na papiru. Mislim, prethodna strategija zbog svetske ekonomske krize bila samo spisak lepih želja. I velike stvari i to je... Ali tu su recimo gradnja vodovoda i kanalizacije u Bockama, pa sve to energetska efikasnost. Raspisali smo javnu nabavku, vodovod i kanalizacija raspisao prošle nedelje poziv za javnu nabavku za izgradnju 5 km vodovoda i 5 km kanalizacije u Bockama. Ljudi su i dalje nepoverljivi, a ja čekam, neki domaćini su mu obećali da će me ugostiti kada krenu radovi. A nekad se završe, gospodin Vučević, pa znate koliko u Srbiji mogu radovi da se otegnu, tako da bolje kad se završe radovi. Pa ja mislim da je Novi Sad primer da radovi idu dobrim tempom, a to sada kad neko meri u minut i sat, to je super, ali znate, ima neke stvari koje ne možete uvijek da predvidite i da rešite dok ne vidite šta se na terenu dešava. Ali ja sam zadovoljan što se sad meri da li dan ili dva produženo, zato što je to urađeno. A ne da li su decenije ili dve? Ne to, nego ranije je bilo uopšte da se to ni ne radi. Čuo sam neki komentar da je smešno aplaudirati ovim političarima kad vam otvore put, jer je to isto kao da stavite karticu u bankomat pa dobijete pare. Odlična im je ta filozofija, samo što do sad je bilo bankomata koje su im gutale karticu i pojele su im sve pare. Tako da te smešne analize, oni koji su bili nemoćni da urade, ne znam šta da kažu. Pa da li je to sada pravilno da je to Miloš Veliki ili je to trebao biti knez Miloš? Pa da li se teško sad stiže do Obrenovca ili se ne stiže? Pa što vi, drugari, niste uradili do Obrenovca? Evo, mi smo uradili od Obrenovca do Čačka. A što vi niste uradili, evo, do Surčina, Novi Beograd?
Pa ništa niste uradili, sada merite vreme koliko se putuje da se dođe do nekog puta. A pri tom se kaže da se, ne znam, do kraja godine završava i ta faza. Da se planira i dalje. Ja sam zadovoljan što se traže te sitnice u velikim projektima. Jer to znači da smo mi otišli daleko, da se radi mnogo više, da se gradi mnogo kilometara novih puteva, autoputeva, regionalnih puteva. Nemojte zaboraviti da je najavljeno da će nemali deo sredstava iz nacionalnog investicionog programa ići na lokalne i regionalne puteve. Će biti, deo sredstava usmeren ne samo na autoputeve, na ove glavne saobraćajnice, nego i na one male, što kažu, što ljudima... Udarnim rupama uglavnom. I udarnim rupama i decenijskim neodržavanjem. A da ne kažem da je bilo i lošim radom, lošim podlogama, lošim asfaltom, da se radilo tako da neko zaradi 100 novaca, a umesto 10 novaca, pa da se tu pravio jedan nekvalitet od proizvoda koji su, naravno, posle iritirali građane. Zanimalo me šta će Novi Sad u tih 127 miliona evra dobiti, s čime će, koji projekti... Pa to ćemo dobiti. Ja se nadam da ćemo biti sposobni. Ko će birati šta od projekata prolazi? Je li to neka komisija na republičkom nivou? Pretpostavljam će to na državnom nivou. Mi kao grad smo uveli u pripremama. Već imamo one preliminarne, da kažem, predloge, izveštaje sa činjeničnim navodima gde postoji planski dokument, gde postoji projekat, gde je u toku izvođenja, gde je završena prva, druga, treća faza koju fazno predviđa. Znači da država može da vidi da li postoji planski dokument, da li postoji projekat, da li je rešena imovina, da li smo deo uradili, da li smo u fazi izvođenja. Kao što smo, ne znam, u fazi pripremnih radova za centralni prečistač, time što radimo onu crpnu stanicu kod Kvantaške pijace, koju nadam se da ćemo narednih godina izmestiti Kvantašku pijacu, da ćemo imati snage da izmestimo Kvantašku pijacu. Vlada je najavio da se nekih 40 projekata ide kod predsjednika države, pošto se vi ujedinjujete oko projekata, da li u tih, ne znamo koji su projekti, da li u tih 40 projekata ulazi neki projekat u Novom Sadu, spomenuli ste školu, novu jednu dobu. Mislim da će, gospodin Mirović, da ćemo sledeće nedelje bići osnovnu školu Miloš Crnjanski i da ćemo izneti predlog oko ulaganja i u tu školu. Vidjet ćete da će to biti dobar projekat, odnosno dobar potez koji ćemo zajednički uraditi, a nesporno da Novi Sad uvek mora biti lider u projektima u Vojvodini. Pa dobro, sad baš znamo nešto malo više osim... Znači, naša ideja kao Novi Sad, da svi delovi grada dobiju vodovodnu i kanalizacijonu mrežu. Vodovodom smo mnogo bolje pokriveni nego kanalizacijom, ali ima delova, da kažem, ima tih džepova, rupa, ima proširenja određenih prigradskih naselja gde nije došao vodovod. Imamo delove grada gde postoji nelegalni vodovod. Imamo veliki problem, reći ću primjer, Tatarskog brda, gde ljudi nemaju dobar vodovod. Nekad je rađen nelegalni, odnosno mimo urbanističkih svih dozvola. Ljudi su se snalazili. Kuće na vinogradima, na njivama, na mestima koja nisu imala osnovnu infrastrukturu. Oni se na mene ljute što dalje nije došao, da kažem, vodovod, a mi moramo menjamo sve planske dokumente da uskladimo sa faktičkim stanjem. Ljudi se ne ljute na ono kojim je prodao vinograde za kuće, nego se ljute sada što grad im nije to još dosta, ali nema veze, nek se ljute. Ti ljudi sad kad su čuli da će cela Srbija biti pokrivena jednom normalnom, da kažem tako, vodovodom i kanalizacijonom mrežom, ljudi imaju očekivanje, to je dobro. Očekuju da čuju da li će i do njihove kuće konačno stići i put i vodovod i kanalizacija. I vaš odgovor je da hoće, svaka kuća u Novom Sadu će imati. Apsolutno, mi hoćemo da idemo do svake kuće. A da nam je potrebno mnogo energije za to, mnogo strpljenja, i da nam je treba dosta novca. Novca ima, evo. Novca ima, ovo je skoro ceo budžet za kapitalno ulaganje, godišnji 127 miliona evra. Dakle, to opravdanje nema novca više. Da neko komentarišu da nije. Sad samo bih voleo kad bi svi Novosađani pomogli, recimo, da nam daju saglasnosti da mogu da prođu instalacije kroz njihove parcele, da ne uzimajmo im zemlju, da nam dozvole da prođu cevi ispod njihove zemlje, mi im vratimo u prvobitno stanje. Zato uvek se desi, nažalost se desi, da u ulici jedna osoba, nije bitno kog je pola, jedna osoba, jedna porodica, jedna kuća ne dozvoljava da prođe infrastruktura. I kazne sve komšije. Zato što ga neko savjetovao da bi on mogao da dobije pare od grada. Da bi njemu došao vodovod. Ili da bi mu došla kanalizacijona mreža, ili da bi mu asfaltirali ulicu. Naravno, uvijek imate i, da ne upotrebi neke teške termine, moje kolege advokate, koje onda kažu, nemoj ti da daješ saglasnost. Idete pregovarate, vaša služba idu pa pregovaraju sa tim građanima.
da dozvole, ja neka zahtevam, ljudi, terajte to, pa ako treba nek sud utvrdi da smo prekršili neku normu. Dajte ljudima dovedemo vodovod i kanalizaciju, pa oni nek nas tuže. Ako neko misli da smo napravili prekršaj time što smo doveli vodovod i kanalizaciju nekome, što smo doveli nekom naselju, nekoj ulici, pa nek nas tuže. Ali samo da shvatimo svi koliko to ima. Uvek imamo, nažalost, neku porodicu. U Rumenci jedna porodica, jedna kuća ne da za crpnu stanicu. Ne da i ceo blok Rumenke, ceo deo Rumenke nam blokira za kanalizacijsku mrežu. Evo, čuli smo javni apel. Pa ne, samo kažem da, znate kada kažem, ja bi to rešio, mi bi to pokrenuo, pa mi bi to svaki dan guramo i rešavamo. Ljudi, pa to je život. Kao što kod kuće imate uvek neke izazove probleme. Nije to pitanje dobre volje, pa neko kao da li hoće ili neće da uradi. Postoji volja da se radi, postoji više sredstava u budžetu i ja sam zaista srećan što i krećemo Bocki, jer nas čeka još puno, imamo i kažem, rekao sam, Tatarsko brdo, imamo gore Popovicu, imamo Čardak, imamo Paragovo, govorim sad samo Sremsku stranu, imamo deo Ledinaca, moramo da rešimo klizište u Ledincima. Moramo da rešimo čitave, a da vam ne kažem da su neka naselja nastala na klizištima. Pa ne znam, pa je neko im dozvolio grada kuće. Morate znamo, to svi vidimo. I to sa impozantnim objektima. Sve to moramo da, sve to mora se obuhvati i da se reši, da se objedi. Ali gde god odemo, koji god deo grada, kažu ljudi, treba nam to i to. Ja kažem, znam, ali mora znate da i u 46 ostalih mesta zajednice isto im nešto treba. Da moramo to da rasporedimo na taj budžet na sve delove grada, da ravnomerno razvijamo grad, da neko ima i, Bogu hvala, i vodovod, i kanalizaciju, i obdanište, školu, i biciklističku stazu. On očekuje da vidi neko novo igralište, on očekuje neki novi sadržaj. Neko nema, nažalost, vodu, neko, nažalost, nema kanalizaciju, neko očekuje ravnu rasvetu, a treba da zamenimo autobuse, da imamo nove autobuse. Kupujemo sad još 30 novih, to je 101 novi autobus će biti. To vam je 50% autobusa koji izlaze svaki dan da se voze u Novom Sadu. 50% napravit ćemo pauzu pa ćemo se vratiti na te autobuse, gospodine Vučević. Dispense je vrlo važno pitanje, naravno. Srbija pobeđuje! Lesnina časti kuhinjama. Lesnina, podvučeno žutom. Matijević, super akcija. Hot dog 189. Posebna kobasica 169. Industrija mesa Matijević. 3., 4. i 5. septembra Novi Sad, park prisajedinjenja. U 20 časova Film Harmonija. Kultni filmovi Charlija Chaplina. Uz živo izvođenje orkestra Zagrebačke filharmonije. Jedinstvena čarolija filma, smeha, muzike, romantike. 3., 4. i 5. septembra Novi Sad, park prisajedinjenja u 20 časova. Film Harmonija. Nosioci projekta Zagrebačka filharmonija i muzička omladina Novog Sada. Ulaz je slobodan. Projekat je sufinansiran sredstvima IFRR-a i IPA 2 fondova Evropske unije. Gomex, vikend akcija. Suncokretovo ulje 1/1, 1 litar, 99,99. Dimljena pečenica kilogram, 499,99. Šešir na krivi, lakše se živi. Baš Gomex. Od kuće do škole naši popusti se vole. Target ranac 1999,99, puna pernica 399,99 u Univer Eksportu. 3., 4. i 5. septembra Novi Sad, park prisajedinjenja. U 20 časova Film Harmonija. Kultni filmovi Charlija Chaplina. Uz živo izvođenje orkestra Zagrebačke filharmonije. Jedinstvena čarolija filma, smeha, muzike, romantike. 3., 4. i 5. septembra Novi Sad, park prisajedinjenja u 20 časova. Film Harmonija. Nosioci projekta Zagrebačka filharmonija i muzička omladina Novog Sada. Ulaz je slobodan. Projekat je sufinansiran sredstvima IFRR-a i IPA 2 fondova Evropske unije. Srbija pobeđuje! Lesnina časti kuhinjama. Lesnina, podvučeno žutom. Evo nas ponovo u studiju sa gradonačelnikom gospodinom Vučevićem. Pa nekako u svakoj emisiji pričamo o situaciji u GSP-u. Gospodine Vučeviću, letos smo imali slučaj da su 2 autobusa planula u sred noći. To su isti ti autobusi u kojima se deca voze u školu i koje svakodnevno koristimo. Šta je do kraja rezultat? Jeste saznali koji su rezultati? Šta su pokazali rezultati istrage? Kako je moguće tako nešto da se desi? Su dotrajale instalacije? Instalacije su bile u pitanju, stari su autobusi. Deo voznog parka je star i, nažalost,
I takve stvari se dešavaju. Na sreću, nesreći, nije povređen. Nije bilo putnika, nije bilo vozača, niko od zaposlenih, naravno pre svega od putnika nije bio ugrožen. Upravo je i to jedan od razloga zašto i kupujemo 71, sad plus 30 novih, ovo što smo s EBRD-em dogovorili prošle nedelje, novih autobusa. Time ćemo kupiti 101 novi autobus i prethodnih 6 godina 40, znači 140 novih autobusa ćemo imati. Kad kažem novih, to je znači od najnovijih do starih 2-3 godine, 4 godine. Dnevno izlazi oko 200-205 autobusa u Novom Sadu i značajno ćemo obnoviti vozni park. On će biti svakako bezbedniji, biće efikasniji, odnosno štedljiviji. Kupujemo, osim ovih malih autobusa, odnosno školskih autobusa, svi su na CNG, na gas. Time vodimo računa i o zaštiti životne sredine. Time svakako vodimo računa i o ekonomskim troškovima GSP, da GSP nema izazove sa cenom goriva na svetskom tržištu i ono što utiče na poslovne rezultate GSP-a. I bit će mnogo prijatnije građana se voze i u letnjem i u zimskom periodu, će biti autobusi klimatizovani, sa modernom opremom, sa rampama, tako da su dostupni i osobama sa posebnim potrebama. Znači, će svi građani moći da bezbedno i jednostavno koriste te autobuse i uveliko smo u razgovorima i sa EBRD-em, ali ne samo sa EBRD-em, nego i sa drugim potencijalnim partnerima oko etiketinga, odnosno da pređemo na elektronsku naplatu karata, da vi možete platiti mobilnim telefonom sa karticom, da izbacimo one mašinice kojima sada se kupuje karta, da izbacimo taj, da kažem, papirnati oblik, laički ću to tako definisati, time da vozače oslobodimo obaveza da se bave prodajom karata, nego da se fokusiraju isključivo na vožnju, na bezbednost putnika, na red vožnje, na brzinu kretanja. A time ovim dogovorom sa Europskom bankom konkurišete i dobijete da Novi Sad uđe u red zelenih gradova? Mi smo pristupili Family Green Cities, odnosno zelenih gradova. Ajde samo to gledalcima objasnite. Šta to znači? Mi smo 30. grad u svakodnevnom životu našem. To znači da će, sad se radi strategija održivog razvoja u smislu kontrole kvaliteta vazduha, vode, zelenih površina, pošumljavanja, potrošnje svih ovih energenata koje utiču na kvalitet života u Novom Sadu putem stručnog tima koje vam daje partner, u ovom slučaju EBRD sa svojim konsultantskim kućama i plus to, ja sam imao razgovor sa profesorom Orlovićem, on je šef katedre za pejzažnu arhitekturu i direktor instituta za topolarstvo, da ne pogrešim tačno, koji će nam sa svojim kolegama biti stručna podrška u smislu strategije daljeg ozelenjavanja i pošumljavanja grada Novog Sada. Formirat ćemo savjet za održiv razvoj grada, zaštitu života sredine, nije bitan ni naziv, nego bitna suština šta će raditi i dobit ćemo direktnu podršku od struke šta i kada i kako da radimo u pogledu novih zelenih površina, održavanja postojećih zelenih površina i pošumljavanja pre svega okoline oko grada, jer je to direktno od uticaja na kvalitet i vazduha u samom gradu. Ta nam je stručna pomoć neophodna da ne bi bilo banalizacije, da ne bi bilo politizacije, da ne bi svako pričao gluposti, ne znam koliko se seče drva ili zašto se nešto radi, nego da imamo tačno od strane struke kada sadimo, šta sadimo, koliko sadimo i kako to držamo. A ideja nam je da zasadimo mnogo više stabala drveća, da odzelenimo sve one površine koje mogu da se privedu nameni da budu zelene površine, da grad učinimo humanijim za život i da razbijemo tu jednu, sad već onako poprilično, pa neću reći istrošenu, ali raubovanu, upotrebljenu priču o tome da se, ne znam, grad betonira,
da se seku drva. To je sad floskula. Kažete, sad seku se drva i stalno imamo tu gde neko ide sa nekim testerama i seče drva kao grad. Kao ne znam šta da radimo. Nađemo gde je drvo, pa to mi sečemo da bi neko gradio zgradu i taj surovi kapitalista da ne znam zaradi neke pare. I to je sad priča koja je kao u gradu, kao nekad je grad ima zajam počna, mi sad kao imamo strategiju da ne znam, da skidamo zajam počna. Upravo ćemo preokrenuti... U javnosti se više govori o tom betoniranju, kako vi kažete, nego o zelenjavanju. Upravo ćemo preokrenuti priču i pokazati da grad ima i snagu i volju i želju, a i znanje uz pomoć struke da proširi i poveća broj zelenih površina, poveća broj sadnica, poveća broj drveća, ali i vodi računa o postojećim sadnicama. A možete li vi te razne investitore da obavežete da se ponašaju u skladu sa tim, da daju i svoj doprinos? Evo tek ovoga leta. Možemo sam inače uputio pismo, jedno sad to još nije vjerovatno obznanjeno svim kompanijama, većim kompanijama da se pridruže ovoj akciji ozelenjavanja grada Novog Sada, pokažu društvenu odgovornost i da pokažu jednu odgovornost prema zajednici gde žive, gde rade, gde funkcionišu i da pokažu da su dobre komšije. Nemam nameru da sputavam razvoj grada Novog Sada, ali razvoj grada Novog Sada ne treba da bude u koliziji, u sukobu, u ratu sa ozelenjavanjem ili zelenim površinama ili humanijem gradu, kakav Novi Sad zaslužuje da bude. Znači, mi nemamo nameru da zaustavimo da se dalje investira u Novom Sadu, a s druge strane ćemo pokazati da investicija u Novom Sadu ne znači da nestaje, ne znam, dobra i zdrava okolina, da nestaju drveća, nego ćemo već ove jesen pokazati da ćemo nekoliko hiljada novih sadnica zasaditi u Novom Sadu. Nekoliko hiljada novih sadnica. A čućete kakva će vam biti strategija dalje. A pazim sad da vam ponovim samo. EBRD, Evropska banka za obnovu i razvoj, nastavlja u grupu zelenih gradova, direktno vrši kontrolu šta mi radimo po tom pitanju. To više nije pitanje kao sad dobre volje, nešto hoćete na lokalnom nivou, neki lokalni moćnici, ne znam, seku ili ne seku, nego smo, da kažem, partnerskom odnosu sa međunarodnom institucijom. Ulazimo u grupu 30 gradova iz celog sveta koji prihvataju koncept zelenih gradova i posebno pažnju posvećuju tome. S druge strane smo zamolili Poljoprivredni fakultet, odnosno Departman za pejzažnu arhitekturu. Dobro, da vam napravite. Vrlo je to bitno. Vi nam kažete šta treba da radimo. Vi ste struka. Vi ste naši profesori. Vi ste naš univerzitet. Vi ste naš fakultet. Vi živite, radite u ovom gradu. Vi znate bolje od nas šta treba. Vi nam napravite i napišite i kontrolišite šta treba da radimo. I to je po prvi put da imate takav pristup u gradu. Nema tu nikakve... To je logičan pristup, gospodine Vučeviću, da struku... Odlično, Aleksandre, sve je logično. Sve je logično bilo da i Rumenka i Budisava dobiju kanalizaciju. Logično je bilo... Pa nije bilo logično. U zlatno vreme Tita je bilo logično dobio kanalizaciju. Nije bilo logično se toliko gradi, recimo, u Novom Sadu. Pa tad kad pričamo da je bilo najbolje u državi, da smo najbolje živeli, a nećemo, kažemo, tad su bile tablice par, nepar, pa niste smeli da vozite svaki dan, pa da ste bili u redovima za kafu i prašak i deterđent, pa da niste svi imali pasoše, a da su neki išli na Goli otok, a pričamo o divnim vremenima, pa što tada sve to nije bilo urađeno kad je to logično? Neverovatno je kako mi sve to prelazimo, kako to se tad nije desilo, ali sad ste vi krivi što to niste sve odmah uradili. Pa te posebno par nepar tablice, gospodine Vučeviću, sećamo se svi i oni koji tada nisu vozili se sećaju toga. O betoniranju. Pa šta znači to betoniranje? Evo recimo investitori u Novom Sadu su mogli da grade stambene jedinice bez obaveze da... Ne, Aleksandra, znate šta je betoniranje za njih? Za svaku od njih. Izgradnja dečjeg igrališta u Limanskom parku. Izgradnja dečjeg igrališta u Limanskom parku je prozvano da je betoniranje. Onda lupetaju da ima nekih, da će biti put kroz Limanski park. Nikakvog puta naravno nema, niti će biti. Onda traže da li je dobro šraf uvrnut na dečjem igralištu. Meri se dubina šrafa. Da li su bezbedna dečja igrališta? Ma nemojte. A mi ćemo, kao ne znamo šta, mi idemo da se deca povrede. Pa koji morate bolest... Dobro, tu ste, gospodine Vučeviću, da odgovorite, ali molim vas, je li logično bilo da jedan investitor za nepostojeće parking mesto po stambenoj jedinici plaća kaznu 200.000 dinara? Pa njemu se isplati da uđe u prekršaj. Aleksandra, imam još bolje pitanje ja s vama. A da li je bilo normalno da pre toga ništa nije morao da plaća? Ni 200.000 dinara. Pa to tek posebno. Pa čekajte, kažite da od 2014. 0 dinara je bilo da platite kaznu ako nema. Koliko će sad morati da plati investitor? A sad je 2 miliona miliona dinara.
A sad smo podigli na 2 miliona dinara. I vi se ne plašite da će to zaustaviti gradnju? Oni mi kažu da će zaustaviti, pola ih se naljutio na mene, pola mi šalje poruku ti ćeš upropastiti građevince u Novom Sadu, pola mojih nekih prijatelja se naljuti jer ima kombinacije ne znam s kim, investitorima. Ja kažem ne može 200.000, a prethodno do 2014. je bilo 0 dinara, znači 0 dinara. Vi ne sagradite parking koliko imate stanova i ništa ne platite. Pa smo mi stidljivo uveli 200.000 da bi sad uveli da je 2 miliona dinara. A oni kažu, vi ste to na pamet odredili. Nismo na pamet, nego smo odredili koliko vi prodajete parking mesto stanarima. Koliko vi prodajete garažni prostor, toliko vi platite sad gradu ako ne napravite vašim kupcima i građanima, da bi mi mogli da pravimo na javnim površinama. Šta ćete s tim? A znate koja je njihova filozofija? Znate koja je njihova filozofija investitorska? A ja cenim investitore. I raduje me da investitori grade. Ili nam pune budžet. Da grad, investitori, grad voditelji. Ili iz tog budžeta mi kupujemo i udžbenike. Nisu to moji protivnici, ali reda mora biti. Morate da pravite parking mesta za svaki stan, morate pravite parking mesto za lokale. Nećete to da platite. Mislite da grad treba to da ne jave površini. Super. 2 miliona dinara po nedostaćem parking mestu. 2 miliona dinara po parking mestu koje vam fali, izvolite da uplatite, pa će grad od tog novca da napravi svojim građanima. Evo, zelenjavajte od toga grad. Mislim da bi se svi Novosađani složili. I hroničan je nedostatak parking mesta. Dobio sam podatke o broju vozila u Novom Sadu. Od 2012. do 2018. 20.000 imate novo registrovanih vozila, više registrovanih vozila u Novom Sadu. 20.000 vozila, više u Novom Sadu. Od toga, 2017. 5.500, a 2018. 6.500 više kola u Novom Sadu. Vidite koja je to progresija i kako će to da raste. To vam je naravno da raste standard. Govori o ekonomskoj moći našoj, dobro. Ne govorim samo o ekonomskoj moći. Nisam sad teo da se hvalim tim podacima pre svega države, nego sam i stanje u gradu, nego sam vam teo da vam kažem da će to biti sve veći izazov da rešavamo parking prostor. A vi imate neko koji sad kaže, ti se nam nametnuo 2 miliona dinara, mi to nećemo plaćati. Ma nemojte. Nego grad kriv. Ja obiđem bulevar Bate Brkića, tamo su neki stari planovi, zatekao sam ih. Oni 100% zauzeće zgrada. To znači da... To znači parkinga 0. 0 parkinga. 0 parkinga. I niko sad ne pita te stručnjake koji prave letke da su oni za očuvanje grada, protiv betoniranja. Pitaju, drugari, evo, vi se zalažete da se grad ozeleni. Pa super, a kako ste dozvolili ovde da bude 100% zauzeće površine? I da nema ni jednog parkinga, i da nema mesta ni za jedno drvo. A kakav vam je tu bio plan? Šta se promenilo tada do sada? Kako ste vi sazreli? Sad ste shvatili da to treba da vodite računa. Što niste vodili računa kad ste bili u poziciji da vodite računa? Shvatio sam, najlakše je tweetovati neku poruku, najlakše je reći nije to dobro, super, mi ćemo da radimo. Meni su ovi traže na bulevaru Sent Andrijskom da nešto ne valja, ovi na bulevaru Bate Brkića ne znam šta, ovi na bulevaru Despota Stefana. A mi smo 2 nova i 1 rekonstruisani bulevar otvorili u meseci. I pokazali mi u ovoj emisiji. Dobro, gospodine. Pa dobro, i pokazali smo zajedno, to su 2 nova i 1 potpuno rekonstruisan bulevar u Novom Sadu. Ali znam, kažem, znate, meni kaže štitite ovo, ma ne štitimo bre nikoga. Pa svi su ljuti, ovi su ljuti zbog ovog, ovi su ljuti zbog ovog. Ja gledam šta je interes grada i građana. Interes grada je da bude čisti. Recimo, vaše kolege iz Zagreba su rešile... Naše kolege iz Zagreba sam vidio da su u velikom problemu. Da prosečnu platu... Pa ste vidjeli problem Zagreba sa smećem? Pa vidjeli ste kako je bilo. Bilo u našem, u srpskim vestima je bilo kakav Zagreba problem sa odnošenjem smeća. I kako će rešiti taj problem? Ne znam, nisam se čuo, ja nisam tako blizak sa gospodinom Bandićem. Da, kako će nesavesne građane da kažnjavaju? Oni predlažu da kazne budu u visini prosečnog mesečnog primanja. Mi smo podigli na 25.000 dinara. Vidjet ćemo. Pitanje je koliko inspekcija radi svoj posao. Koliko je naplaćeno, to me zanima, ali dobro? Nema podatke, Aleksandra, ali vidim da nameštaja starog vidim kao nikad u gradu. Raduje me s jedne strane, znači da ljudi kupuju nov nameštaj. Ja nikad nisam vidio toliko starog nameštaja pored kontejnera. A s druge strane me iritira što to se tako baca. Čak mislim da to i ljudi koji njima iznose smeće budu i plaćeni za to. Nameštaj, izvinjam se. Oni to ne odnesu na deponiju, nego bace na prvog kontejnera i naravno kriv je grad, da li je to odneto ili nije. Znači, šlampali smo i flyer sad kroz račun informatike. Dali kontakt telefone. Zovite ljudi da se dođe po to. Dobit ćete datume, dobit ćete podatke kada možete da predate to na deponiju. Nemojte da bacamo po našem gradu gde gosti istom žakovi građevinskog materijala. Ili da se setimo samo Duška Radovića i one njegove. Prvo popravite slavinu u svom stanu, pa onda menjate svet, je li tako? Tako je, da. Da budemo dobri stanovnici urbane gradske zajednice. Šta je Isus govorio da ne vidimo čitavu šumu u našim očima, a vidimo jedno drvo
u tuđim očima, ali parafraziram naravno. Da smo mi skloni. Radit ćemo puno na javnoj higijeni, ali ceo taj koncept i ovo što smo pričali o zelenim gradovima jeste podizanje svesti građana, jeste rad sa klincima, sa decom. Ovo ćemo da zelenilo u Rasadniku novom otvori posebno jednu učionicu da deca dolaze, da se upoznaju. Šta to radi zelenilo? Zašto je bitno priča o zelenijem gradu, o očuvanju zelenih površina? Zašto nije dobro da bacite limenku soka ili piva ili maslan papir od bureka ili pljeskavice na trotoar ili na travnjak? Pa to je naš grad, ljudi. Ne znam kome prkosite. A ako vas je baš briga, pa kakav vam je to odnos prema gradu koji vam sve pruža? I onda se čudite što grad još nešto ne nudi. Pa ne možete kad treba samo neko da ide za nama da čisti. Pa ne može, pa trebalo bi da imamo 10.000 ljudi u čistoći ljudi da sve idemo za svakim da pokupimo papiriće. Još nešto, ja imam kućnog ljubimca i sve. Svi moraju da imaju pribor da... Videla sam i to na društvenim mrežama nedavno, gospodine Vučeviću, da... Jedan komšija me vidio kako ja čistim na svojim sopama i iznenadio prijatelj. Ja kažem, ljudi, pa to je prirodno, valjda je to pristojno da radite da kada šetate svog psa ili ne znam nekog drugog kućnog ljubimca, pa počistite za njime. Pa to je valjda... Pa ne znam šta je tu čudno uopšte, a mi to podržavamo, što bi ja to radio, to moraju sad doći ovi u narandžastim ili zelenim uniformama, oni to moraju da odrade. Kreće nam evo i jesen, ozelenjavanje, radovi. Školska godina. Ja sam pozvala prvake da što pre nauče da pišu, većina njih, verujem, zna, da mogu da pišu nama, da ne moraju vama lično, na gradimi@rtv.rs. Pa ćemo vidjeti šta možemo da uradimo. Nešto izlazimo, nešto ne možemo. Prosto, dobre su ove stvari, ali se onda to naravno... Hvala gospodine Vučeviću što ste nam razjasnili za šta će tih 127 miliona evra, a sljedećeg meseca idemo na teren da vidimo koliko je zelen Novi Sad. Zašto da ne? Hvala još jednom. Hvala lepo. Toliko do sljedećeg poslednjeg petka u mesecu. Prijatan dan ili prijatno večer i svako dobro.